insistiramo na tome i deca su upoznata, pored svih tih postera koji stoje svuda po školama, imamo znači i stalne svakodnevne kratke časove odeljenskog starešine gde uvek obaveštavamo decu, pričamo im iznova i nekako deca to lakše shvataju nego odrasli. Više nam se dešava da dođu roditelji u školu a da ne poštuju te epidemiološke mere nego deca. Deca i kada zaborave masku znaju da uvek kod domara na ulazu, na glavnom ulazu u školu postoje maske, uvek dođu po 20 učenika svaki dan, zaborave, ali odmah dođu i uzmu maske. Što se tiče izdvojenih odeljenja, u izdvojenim odeljenjima zbog malog broja učenika imamo izdvojeno odeljenje u Krupcu i u Vrasovcima starije razrede. Oni idu normalno u školu jer je to mali broj učenika, tako da ne postoji. A i onako skoro ceo dan uvek provode zajedno, tako da ne postoji ta opasnost i oni rade normalno svakog dana, idu u školu.